Dobrodošli. Dobroveče, desi grujo. Dobrodošli. Hvala takođe. Kako vam se čini? Kako vam je osjećaj uopšte? Da, da. Dobro. Jao što ste mi svi lepi, Mima. I sad te vidio 100 godina. Boga mi, Mima, izgleda srećno, zadovoljno. Nemate ni u vodi više ko nekad. Ja moram da obratim pažnju na ovaj styling. Da, e, sviđa mi se tvoj staž. Ovo ću da ti maznem, odmah. Ali to je od Kineza, dragi vodi. Nema veze, mogu ja i Kineza da nosim. Ja to nosim kao da je London, veruj mi. Bitno je imati stila i stila lepe večera. Hvala puno. Hvala takođe. Imamo jedan zadatak za sve vas, to je nešto novo. Veliki šef je pripremio novitet. Svako od vas će prići ovde, podići slušalicu i obratiti se nekome tamo ili samoj sebi ili samom sebi i reći šta će poželjeti sam sebi u ovoj sezoni. Jednu želju. Jednu želju. Izvolite, mi ćemo se malo skloniti. Izvoli, Aneli, prva. Da, da, da čuju gledalci, ali mi ne moramo da slušamo. Znači, poželim sebi želju. Tako je, tamo slobodno pričaj, okreni, digni slušalicu i kažeš. Halo, da li se čujemo? Dobro jutro. Ništa, ja imam jednu želju, a to je da ostanem onako sama, bez ljubavnih odnosa, ne želim ove godine da se sekiram zbog ikoga, ne želim da ikoga volim ove sezone, tako da želim da ostanem ona prava ja i da se pokažem u najboljem svjetlu. Ne, Milanče, još ću malo. Eto i pozdravila bih svoju čerkicu i svoju porodicu. Hvala. Sasvim dobro. Hvala, Aneli. Izvoli, Mima. Da. Vidjet ćemo, pratit ćemo. Čime se baviš ti? Služi gledalci. Halo. E pa ovako, imam jednu želju koju bi poželjala samoj sebi, a to je da istrajem u ovom realityju, da me više niko ne može isprovocirati i da ostanem što duše, da zaradim pare i da... Ne znam, to je to. Ajde da ostane žena i za druge. Grujo, izvoli. Ne radiš ništa, radiš svoje. Da. Gde si, Grujo, 3 godine, bre, čoveče? Te nema u ovom prostoru. Ajde ove godine izdominiraj, pokaži pravog sebe, pokaži svoj talent i zadrži ono što voliš. Hvala ti. Izvoli, Ana. Dobro veče. Pa evo ovako, ja sebi želim ovoj sezoni da izguram do kraja, bez ikakvih problema. I eto, da me moj dečko sačeka kad se sve ovo završi i da moja porodica bude zadovoljna. To je to. Hvala. Ćao. Da ti slobodno. Izvoli Kadriću. Da će Kadrić voleti Kadar? Evo ovako, da pozdravim gledaoce, da pozdravim slušaoce. Nepravda zadnjih 10 godina... Više 12 godina, na 3 takmičenja su mi uzete pobjede. Nadam se da ćete razvalit. Pozdravljam vas, ljubi vas Kadra. Odradite s glasovima kako treba. Ja ću odradit s pjesmom, pričat malo o futbalu, u mom nekom životu. Želim vam sve najbolje, pozdrav za sve vas. Dobro bit će, Nikola. Eto ga. Nikola, izvoli. Hvala. Pa do nekoj pronizivosti, ali... Ja sam odličan kako drugačije. Da, dočekaj, jedva čekam da vas usreli. Ja poželim da i porodica bude zdrava, da ne misli i da bude jedno uzbudljivo putovanje. I hvala, vidimo se. Šta će znati poslova? Hvala, izvoli Uroše. Šta je Miran, sad je sa sina. Evo, poštovanje, ring govornica, ja ću biti kratak, želim u ovoj sezoni da budem jak, staložen, hrabr, da se borim za istinu, moral i pravdu i da meni i mojoj mami obezbedim prelepu budućnost. Malo si ih osoba svetla. Hvala, izvoli na telefon. Čula sam te kako si pevala na Red televiziji i oduševila si. Čini mi se da si tu imala najmanje trema. Baš si pustila onako glas. Jesam, jel da? Slobodno. Ana, onaj, nema mi sada tremu nekako. Neku želju kažeš. Uglavnom kad si pevala nekako... Aha, da. Staneš, ali... Nije bio još. Zaboravim se tvoje ime. Jel da? To je bilo onako pred ulazak da se raspeva. Tvoje ime, ponovim još jednom. Uroš je došao i rekao... Odakle si ti? Dobar noć, tu si blizu. Ti možda pobegneš. Izvoli, Jelena. Pa nije ni među... Dobro. Halo vama. Obećavam ti da ću ispuniti ono što smo se dogovorili, da ću ostati svoja, biti iskrena i neću dozvoliti bilo kome ovde da se sa mnom igra na bilo kakav način. Mnogo te ovo. Hvala, izvoli, Nikolić, ti si bio, ko nije bio, izvoli Dačo.
Znači, Dača još i možemo da idemo put Bele kuće. Hajde, hajde da uvedemo neki... Dača svrši. Hajde. Neki već znaju put Bele kuće, a neki će prvi put zakoračiti. Jeste spremni? Jesmo. Jel jedva čekate? Da znate da su već izbile svađe oko kreveta, tako da svoj zauzmite... Ajmo svi u Belu kuću da dočekate kolege. Ajmo svi na odmah u Belu kuću. Šta ste se već rasuli? Nemoj da kažem vam prvu noć. Idemo svi u Belu kuću. Kako smo krenuli? Bici. Tu je i Kačavenda. Nikad opuštenija. Da. Kako? Niste dobro, jeli? A malo se šaš. E, dobro večer, upoznajte se sa novim cimerima. Gruja, Nikola, Uroš. Stigli su vam novi cimeri. Ana Radulović, Uroš Stanić, Mima Šarac, Aneli Jahmić, Elvin, Dača, Ana Spas, Jelenica, Kačavenda, i tvoje ime sam opet zaboravio, moraš i ponoviti još jednom. Miće Jovanović, Čomi, Čomi i Miloš. Upoznajte se svi. Jel su svi ušli? Da. Tu je i Monserrat Kabalje. Svi su unutra. Bonjour. A vi je fini? Da. Ovo je Ana, Anu ste upoznali, verovatno. Dobro. S Urošom se upoznala s Aneli, sa svima. Da, dobro. Ajde da vidite i spavaću sobu. Hajde. Ovo je spavaća soba. Oni koji su ušli, naravno da su odabrali već svoje krevete. Vi sada obirate... Smestite se dok još ima mesta. Ne, ima, slobodno, da vidimo. Pa, birajte. Je li ovo slobodno? Jeste, ja sam ja kondukter. Ne znam koji su za... Tako je, ne radim pansione. Je li ovo slobodno, jeste? Vidite sa njima koji su već došli. Tu je i Miljana Kulić. Gde ima, negdje je slobodno, evo. Snađite se. Aneli, sa kim deliš krevet? Misli, da ćeš ukrasti, Aneli. Dobro, sećam od vas na kralu. Ne. Vi se volite. Ne volim momke za uzeti. Volim momke koji piju rakiju. Sećaš se, Aneli? Sećaš se. Drugo mesto. Sve bila, si ti, Aneli? Da, što si misla da je sita? Majke ti, šta? Svi, što si to radila? E, da vidimo ljudi, posle treće grupe, ko je četvrta grupa, odnosno posle četvrte, izvinjam se, ko je peta grupa, vraćamo se kod ušice u studio i očekujemo haos. Majke mi, ne. Ti si nešto radila? Ne, ništa. Ništa, majke mi, evo Ivan bio sa mnom. Tako, samo ovo između obrove. Obrove si radila, odsrmela, sočiva prava si stavila, ili tako? Gde se čestitam ti vrijeme na drugo mesto? Hvala, mi se boj. Dobro. Sita me pljubala za sve pare, a ja sve vremena bila uz tebe, da. Dobro ime je Marija, ajte. Ali volim ja tebe, Miks. Volim ja tebe. Opet ovde, vratili ste? Jer ti uro pričate, ali? Pričate. Ne. Jo, što mi je osim u kuklu? Ćao. Kako ste? Jel to znači da je sreća? Ćao. Jel moguće da ste zajedno? Da. Ne. Ugojala sam se sad, jedna termosa. Ja sam malo kod vas. Samo Ana, legni slobodno. Opi da legni. Prelepo. Da se spava. Da. Stigla najviralnija osoba na TikToku. Što može da počne? Pa ja. Svi viralni, za razliku od propalih zvezda. Mislim na Miljanu Kulić. Ne vidim nešto moju živost. Tako je. Tako je. Ne možeš da mu oprostiš. Ne, tam poslušaj, ja nikad ne možemo da budemo prijatelji. Blagi pokušaj, da spusti loptu, ali sa mnom ne. Naravno, ja tebi ću. Ja sam dobar čovjek. Šta ti meni imaš da opraštaš? Ti meni imaš šta da opraštaš, ja tebi, naravno. Tako je. Da, da. Može Uroš u meni, ja njemu. Kako da ne, u tom stavu. Ja ti praštam, dete. Nema šta da mi opraštiš, ja tebi imam takako, ali nema spuštanja lopte. Ti si moj najbolji drug. Nema spuštanja lopte. Ti si moj najbolji drug, ja sam odlučio da ove sezone ti budu. Ti si moj najbolji neprijatelj. E, tako ćemo. To mi reći, bar sam najbolji. Najbolji neprijatelj. Ja sam najbolji. Neprijatelj je broj jedan. Ali najbolji. Da, najbolji neprijatelj. Tako je. Nemaš konkurenciju za neprijatelje. Ne brini se. Uki, ti si moj drug.
Kaži mi, nekako sam stvarno... Ja daš mi malo tužno, zašto? Ja bi se uklopio, brate, u ambijenu. Ne, nego nekako... Zanimljivo. Dodora, ti kredi mi je noć. Dodora, sa Sanjom, taman sve. Ja, brate, samo da se presuči. I baš sve to i eto onaj. Da. Ovdje kad se otvaraju vrata, malo zajebano. I garderoberi, a? Kako je za? Još jedna grupa i to je to. A gdje će oni da se smesti? Ima ga. Samo da vidim za garderober da neko ne zove. Gdje si, brate, uklopio si se totalno? Ide lan života. A, da, ba nema. A, nema, brate. Imamo jak, imamo sve. Sve. A ima, čao. Dobro, sve. Jesi mi se picno. Pa što ću ja sam ono, Italijan? Pa, no, pa normalno. Pa tu je sad ili kad? Kad ću? Pa no. Gdje si, Uroš, šta ima? E, dobro je. Pa super je, naravno. Čuvamo, on je najviralniji na te čuvamo. Čuvamo krevete, jebote, a? Najviralniji mega na te čuvamo. Pa sad je seba društveni poznat frirba. Pa znam, ja sad hoću kadar preko njega. Pošteno. Ne, on hoće da spusti loptu, ali ne može. Ne, ti si moj dušan, dođi vamo. Da. Dobro, sad je iskustvo na njegovoj strani, jel? Pa sad je iskustvo na njegovoj strani. On mene voli. Ja sam rekao da Mila hoće da se spase. Ovo ide vam prilike da se otarasi. Ja ću naravno mene podražiti. Kako je sreću, ja hoću s tobom da budu. Ne, sad vam ne možeš. Kako nisi skapirao? Ja sam živa barbika, odradio se ceo. Sad sam to po bomba. Gdje se možda ubodeš puder bojom? Izdepiliram skroz. Jo! Noge, sve, ruke. Jo, ide sve. Kako gramim, kako sam sve ostav. Ide. Tako je. Tange, haltere, sve sam ponovo. Šta kažeš za Uroša? Evo je dobro, super, sviđa vam se. Kako nema kreveta? Pa nema, se ova spava sa kućutom. Ovaj, mi je treba francuski sa pa najbolje da ćeš da spavaš na garnituri. Gde? Pa ne, kažem, najbolje da ćeš tako se ima. Pa da, ma nađi bre, ima nešto. Pa nije problem. Ili sa nekim moraš ako su dupli. Ili odvojiš pa vidiš, može sa odvoj. Kako nemaš pa? Pa zamisli dolazi...